budu predstavljene u Domu kulture u Starčevu, imaju nekakve veze sa Starčevom. U ovom nizu, dakle, imam čast da vam predstavim Zorana Veljanovića, dakle, on je bio direktor Muzeja prisajedinjenja 1918. Ja sam direktor udruženja, a i ovamo sam bio i direktor Muzeja prisajedinjenja, ali sam sad programski direktor. Programskog direktora Muzeja Vojvodine i kustos arhivator, ali pre svega istoričar. I on je priličnog svog opusa posvetio ovoj temi, odnosno ovim godinama, te nam je izuzetna čast da možemo da od njega čujemo sada različite stvari vezano za ovo i pozivam vas da na kraju svakako pitate sve šta vas zanima. Mislim, naši razgovori dok smo pripremali ovo su samo trajali satima, nekad koliko tu ima priče i svega da se kaže, a sa nama je takođe njegov kolega iz Arhiva Vojvodine, Zoran Stevanović, koji će dati uvod u ovu temu, odnosno u, da kažem, period u kojem se dešava prisajedinjenje koje će biti fokus priče. Eto, ja vas pozivam na kraju svakako da